Dobroveče, dame i gospodo. Drago mi je što mogu da govorim pred ovakvim auditorijom. Skratit ću moju prezentaciju na minimum i u njoj ću da iznesem 2, 3, 4 osnovne stvari koje su potrebne privredi, a koje bi trebali da dobiju od obrazovnih institucija za vreme obrazovanja studenta i posle. Šta je privredi potrebno? Potreban je obučen kadar. Potreban je kadar koji ima motivaciju, koji razume psihologiju uspeha, koji razume savremene trendove menadžmenta, koji ume da upravlja vremenom, konfliktima i stresom. Šta je još možda najvažnije što fali u Srbiji i možda na teritoriji cele bivše Jugoslavije? Mi smo jako daleko od toga da razumemo funkcionisanje tržišne privrede. Tržišna privreda i sistem funkcionisanja tržišne privrede je izgubljen ovih 20 godina koje su prošle i koje su nam pojele delova života i naše ekonomije. Takođe, svaki student i svaki biznismen, svaki učesnik privrednog razvoja mora da bude usredsređen na cilj, da teži njemu, da ga razume i da zna koji je. Još nešto što fali možda manje u Sloveniji i što idemo zapadnije manje, ali kod nas poštovanje hijerarhije i u smislu na dole i na gore je nešto što stvarno treba da obučimo ceo narod, svaku jedinku, a i sami sebe. Privredna komora Beograda, čiji sam ja potpredsednik, kao i Privredna komora Srbije, ima više programa koje sprovodi, organizuje obuku za vlasnike, direktore, preduzetnike koji žele da osveže svoje znanja i u daljem radu primene inovacije u menadžerskim metodama i tehnikama rukovođenja. Polaznici imaju predavanja o idejama, strategijama, planiranju. Predviđena je razmena iskustava sa uspešnim dugogodišnjim privrednicima. Privredna komora Beograda takođe svake godine dodeljuje nagrade najboljim naučnim, magistarskim, doktorskim radovima, kao i najboljim menadžerima. Šta je važno? Važno je da povežemo sistemski obrazovne institucije sa privredom i da dobijemo tu povratnu spregu. Ti treninzi, učenje, obuke i sve to moraju da budu primenljivi u praksi. Jako često studenti dobijaju mnogo obimna teoretska znanja, a ne znaju u stvari s čime raspolažu i ne znaju neke osnovne veštine upravljanja životom, privredom i sistemom u kome živimo. Jako je važno da naši studenti, kao i poslovni ljudi, profesori na fakultetima takođe, shvate kako funkcioniše svetska privreda i globalni sistem. Nažalost, takva edukacija kod nas u državi je praktično nestala ili je možda nikad nije ni bilo. Ja bih malo rekao 2, 3 reči o američkom iskustvu. Amerika je zemlja koja postoji u sistemu tržišne privrede već više vekova. I jako je bitno da se u mnogo čemu oslonimo njihovo iskustvo. Svaki univerzitet u Americi je neposredno povezan sa privredom. Oni imaju sistem inkubatora, oni imaju svoja preduzeća, svoje biznise. Kroz te inkubatore, kroz te biznise, kroz ta preduzeća se razvijaju nove vrednosti i ti studenti, dok još studiraju, postaju delovi privrede. Takođe, profesori nikada ne izlaze iz sistema vraćanja viška vrednosti u odnosu na ono znanje koje su dobili na fakultetima. Jako je bitno da takav sistem uspostavimo i mi u Srbiji, na teritoriji bivše Jugoslavije, a i šire. Mi smo u tom smislu planirali da osnovimo jedan institut koji treba da ima jako ozbiljno i široko polje delovanja, kroz koje bismo mi ovde u Srbiji povezani sa našim, na prvom mestu, američkim partnerima, evropskim partnerima, ali takođe i sa našim partnerima iz Rusije, mogli da razvijamo naše tehnička znanja, da razvijamo mogućnosti naših studenta, naših profesora i naših biznismena, privrednika, koji imaju jako široko polje poznavanja nauke i jako široko polje poznavanja i svetskih sistema i jezika i tako dalje, ali ne postoji nijedna organizacija koja ih objedinjuje. Mi smo čak razgovarali i sa NASA-om u Americi i sa drugim institutima u Clevelandu naročito i došli do zaključka da treba da ostavimo institut koji bi radio outsourcing za te fakultete i za te institute koji funkcionišu u Americi, a cena jednog eksperimenta, cena jednog naučnog rada i tako dalje
u Americi i u Evropi košta 5 do 10 puta više nego u Srbiji. A mi, kroz to što bismo čak i naplaćivali te svoje usluge, bi mogli da dođemo i do obuke naših studenta, i do sposobnih ljudi, i do razvoja privrede i biznisa u Srbiji. Ja bih volao da se svi učesnici ovog okruglog stola uđu u taj projekat i da nam se pridruže i da možda u budućem vremenu mi postanemo jedan od centara nauke, biznisa i studentskog razvoja u Evropi i svetu. Hvala vam.